Danas smo tu sa... Ančićko. Vreme je da testiramo kakvo ti znanje imaš o Bubble Tea. Postavit ću ti 5 pitanja vezano za Bubble Tea. Ako budeš znala 3 pitanja, dobit ćeš besplatan Bubble Tea. Da li si spremna? Ako je za besplatan Bubble Tea, naravno. Koje boje mača Bubble Tea? Pod A, zelena, pod B, plava i pod C, ljubičasta. Zelena. I to mi je jedan od omiljenih čajeva. Ovo je tačan bio odgovor, tako da idemo dalje. Je li bilo teško? Pa ovo prvo pitanje nije, ali sad si me uplašio da će biti teška dalje pitanja. Da. Odakle potiče Bubble Tea? Pod A, Tajvan, pod B, Srbija, pod C, Nemačka. Tajvan. Tačno. Ovo je za sad bilo lako, čini mi se. Kad se pojavio prvi Bubble Tea? Pod A, 2020. Pod B, 2000. I pod C, 1980. Joj. A ima negativnih pojena, ne znam ovo iskreno. Strah me da lupim, ne znam. Strah... Znala si 2 pitanja, ajde sad i ako ne znaš jedno, vidjet ćemo dalje. Pa 2000. Ne, 1900.